tak daši rođo, daši rođo dođi, ja rođo. Pa jebemo lebo da lođeš u goste, prazni kruku. Pa je vidio, bro, ajde, nema idemo, se za lepa. Idemo u kuću, jebemo u živu. Samo da pijem vodu, bro, a, mogu sam može, sam može. Danas si popravio onaj joystick od prošle puta, yes. Nemoj ko prošle yes puta sam, na nas. Jesam, jesam, jebemo. Moću da te pobedim u FIFA. Upadi u kuću, tvoja kuća i moja kuća. Izvoli, brate. Samo kažem gde je WC, pošto mi se pišu u WC, WC je tamo, idi u WC. E, hvala idi, ti, piša, brate. Jete. Mislim da ću ja ti slušim WC što je. Znam, znam. Ajde mi pokaži neke iglice. Ajde. Čekaj samo da uzmem stolicu. Ajde. A šta hoćeš da vidiš? Hoću da vidim tvoje iglice. Hoću da vidim tvoje iglice. Sve ću to pokazati. Vidiš, nema ništa. Ko ti je ovo mafija? E, to tebe ne treba da interesuje. Bolje, nemoj se baviš tim stvarima, to je jasno. Ajde bre, došao sam kod tebe, ništa ne radim. Ajde onda malo futbol da. Ajde na futbol. Kako malo lopta, ko da mu 20 puta upadala. Ajde futbol malo da ti stipam. Sad sam došao pripremljen. Nemoj ispod kola mojih! Si je dovatio bre? Yes. Arno si pretero, brate. Ajde bre, ti mi ništa ne dozvoljavaš. Ja ti ništa ne dozvoljavam. Ništa mi ne dozvoljavam. Pa vidiš da si mi šutnu loptu u svinje, ti. E, daj vidi, pogađaj mi ovaj otvor ovde, daj. Ajme, vodiš tamo gore na tavan. Ne može tamo, znaš da će da se deru posle što sam te vodio tamo gore. Eto, to me ti pričam, znači vidiš da mi ništa ne dozvoljavaš. Dobro. Ajde, ja te... ajde idemo. Ajde idemo. O, kud me vodi ovde na ovaj tavan, gde sve mi palo krila po čelu, znači ko te natera da me vodiš na tavan? Pa šta to radiš? Pa nije što, da sam samo da ti lakšem da ne možeš da ljusiš kukuruz. Pa sad, joj bože! Moje svinje će da ostanu gladne, bre! Ti si baš jedan cringe, rođak. E, ako ne mogu kukuruz, onda mogu luk! O, vidi ga što ima grožđe! Šta tu radi? Pa jedem grožđe. Pa si ti nekad vidio da neko jede zeleno grožđe? Pa naravno. A, sam se ispišao ko car. O, pa Turbo Fox 2000. Ko ti kurac bro stavi? Šta sam ti bro? Na ozbiljno zbog čega? Ajde mrši se sobe, ajde. Napolje jebem ti sve! Baba, uzeli mi da diraju zvučnik, hteli da izvuču, znači zid, da kažem da izađi sobe. Nisam htio da izvuču. Rodice, kažem da izađi sobe, čoveče. Napolje! Evo, nisam trebao slušan Ćalta da ide kod brata Nikole na selo. E, neugodan je, smrdi, žutir da mi loptu ispod kola, ne da mi ništa da radim. Konačno sam u Smederevu, kilometrima daleko od onog bolesnog rođaka. Ja da čekam da dođem kući da snimim neki lep klip u mom Smederevu. Ooo, gde si Lazo, sad je na redu da ja budem tvoj gost.